Ovaj program sadrži plasiranje robe. Dobrodošli u još jednu epizodu našeg serijala Teme do arene. Naš današnji gost je košarkaš koji je imao priliku da dugi niz godina igra i na vrhunskom evroligaškom nivou, još uvek igra, a takođe imao je priliku da se oproba i na vrhunskom NBA nivou. S njim ćemo proći kroz brojne interesantne teme i njegovo iskustvo kroz igračku karijeru. Naš današnji gost je Nemanja Nedović. Nemanja, dobar dan i dobrodošao dobar u našu dan, emisiju. Dobar dan, bolje te našao. Hvala. Kaži mi, iako je još uvek rano u trenutku kada snimamo ovo, da se bilo kakav zaključak donosi o celoj sezoni, ali hteo sam te pitam kakvi su neki tvoji utisci, pošto si jedan od retkih sportista, tako kažemo, koji ima možda tu to neko zadovoljstvo i sreću da u naponu forme se vratiš praktično u svoju zemlju, u klub kom si negde ponikao i kako do sada ovaj period bi ocenio s obzirom na tu neku specifičnu situaciju? Da, pa, iskreno, skoro sam se nenadano vratio prošlog leta, nekako je sve bilo sve se nekako desilo na brzinu, ja sam to pričao već, pre ne bih se vraćao na to, ali su utisci za sada stvarno super. Mislim da smo, kako se zove, osim tog plasmana u top 8 Evrolige koji svima nama predstavlja veliku, veliku žal i da kažemo, nekako i dalje razmišljamo o tome šta bi bilo kad bi bilo. Ostali deo sezone mogu da kažem da je za sada jako uspešan. Osvojili smo taj kup Radivoja Korača koji je jedan od prioriteta. I dalje smo u igri za ABA ligu i dalje smo u igri za trofej KLS. Tako da imamo 14 pobjeda za red u ovom trenutku. Tako da mislim da smo u jednoj dobroj situaciji, u jednoj dobroj atmosferi. A kako ti gledaš na to? Evo ja sad pokušam iz glave, se setim. Kalinić je bio prošle godine u Crvenoj zvezdi, ti si sada suvremeno u Partizanu, ja znam, Mića Berice vraća iz inostranstva. Malo je tih primera vas koji ste u nekom, kako da kažem, u punom naletu ste se vraćali ovde. Kakav je to osjećaj? Znaš, nije ono sad kao da si se vratio pred kraj karijere, nego si ono došao kao ozbiljan igrač, vratio si se u Zvezdu i tu si neko ko nosi. Jel ti osjećaš tu neku sad kao veću odgovornost, neko veće zadovoljstvo, što si, da kažem, u punom naponu tu i da možeš da doprineseš? Pa kako da ne, osjećam sigurno i odgovornost i zadovoljstvo kada ide sve dobro, kada su rezultati dobri. Mislim da smo ove sezone napravili jako lepu priču sa pojačanjima koje smo doveli i nekako imam osjećaj kao da nikada nije bila ovakva euforija oko košarke kao što je to ove sezone, ne samo zbog nas, nego i zbog drugih ekipa, pre svega Partizana. Ja vidim posle utakmice to, ja ne znam, jedno 1000-2000 dece nas čeka ispred Pionira samo da bi se slikalo sa Fakom, sa Lukom, sa mnom, sa Filipom. Tako da, velika je, kako se zove, euforija, samim tim velika odgovornost, jer svi znamo šta znači igrati u ovakvom klubu i kakvi su ciljevi svake sezone, ali uživam, zaista uživam, jer i dalje smatram da mogu da igram svoju najbolju košarku. Kao što si rekao, došao sam u nekim dobrim igračkim godinama, ne na kraju karijere kao što to obično biva. I uživam. Tu sam blizu Pionira, u mom kraju. Tako da, eto, tu su mi prijatelji, porodica. Ne propuštam ništa, praznike, ništa. Ne propuštam da. Slave. Zato sam te i pitao. Da, tako da, lepo je, stvarno, ne mogu da kažem. Neki od prethodnih gosti u našoj emisiji su isto imali ovako jedan interesantan put u smislu lepote gradova u kojima su igrali. Ti si jedan od tih koji je, aj sad ne znam, za Rita si to, kakav je utisak, ali generalno svi ostali gradovi, San Francisco, Valencija, Malaga, sad smo ovde u ovoj gužbi, pa zato da. Hoću da te pitam. Kakva su neka tvoja iskustva, Atina, Milano i ostalo, gde ti je najlepše bilo za život i ta neka dinamika životna ove gužve, odlasi na treninge i tako dalje? Da, pa iskreno ja ove gužve ni ne osjećam u Beogradu i baš iz tog razloga što živim blizu Pionira. I bukvalno ono, posle treninga ostanem još jedno pola sata, 45 minuta, radim terapije, radim ili čisto ono izblejim tu slačionicu i opet sam prvi kod kuće. Tako da ne osjećam puno te gužve.
A što se tiče ostalih tih gradova gde sam igrao, iskreno da ti kažem, samo taj Lietuvos Ritas i San Francisco nisam ja birao. Ostale gradove sam ja birao. Hvala Bogu, eto, imao sam uvek opcije i uvek sam gledao da to bude lep grad, jer sam od onih ljudi koji moraju da se osjećaju lepo van terena, da bi na terenu sve bilo kako treba. Tako da stvarno sam imao puno sreće i veliko mi je zadovoljstvo što sam živeo i igrao u tim gradovima. Jel možeš da izvučeš neki grad gde ti onako najviše prijelo, gde si najviše uživao? Pa, Malaga i Atina. Malaga i Atina, s tim da sam u Atini proveo jako, jako lepe godine, igrao sam na veoma visokom nivou u Euroligi. To je, da kažemo, bitna razlika, ali eto, ta dva grada su dosta slična ovako i po geografskom položaju i po vremenu, tako da, eto, izdvojio bih ta dva grada, ali ja bih morao da biram između ta dva, Atinu bih izdvojio. Moram te pitati jedno pitanje ovako na čudan način. Gde si ti počeo da igraš košarku? U Ascoli Piceno. Ascoli Piceno, to je... To sam teo da pitam oprezno. Ja taj podatak kad sam čuo svojevremeno, ja sam mislio to nije tačno i nikad nisam imao prilike da te pitam i onda zato sam sad oprezno. Da. U Italiji sam počeo da treniram košarku. Moj otac je tada igrao rukomet sa rukometni klub Ascoli Piceno. I eto, tamo, kako se zove, sam napravio tu tranziciju sa fudbala na rukomet. Prethodne dve godine gde smo živeli, to je bio Brixen, on je bio na severu Italije i tu sam trenirao fudbal i kad su se prebacili u Ascoli, naredne dve godine prebacio se na košarku, sam teo jednostavno sve da isprobam, pa eto, da izaberem ono što mi najviše odgovara i to je bila, ja mislim, 2000-ta godina, Ascoli Piceno. Voda je radost. Uživajte u lepoti vode uz Sika hidroizolaciju. Kao profesionalni majstor uvek želim posao da uradim na najbolji način. Zato za sigurnu zaštitu domova od podruma do krova uvek biram Sika rešenje za hidroizolaciju. Sika. Gradimo poverenje. Ti kada si se pojavio praktično na velikoj sceni ovde, jasno je bilo da si ti jedan atipičan bek za ovo podneblje sa izuzetno izraženim jakim atletskim predispozicijama i ne znam, čak ni posle tebe, odnosno posle tvog pojavljivanja nije bilo mnogo igrača s takvim predispozicijama pre tebe. Ja ne znam, ako iz glave mi sad Igora Kočević, na primjer, pada prvi na pamet. Kad si ti shvatio da si, da kažem, u tom smislu negde drugačiji tip igrača, odnosno na sve što smo ovde imali prilike da gledamo i kad si počeo da od toga, kad si naučio da praviš pravu prednost u odnosu na te svoje predispozicije? Pa dobro, ja sam kao 16-godišnjak ili 15-godišnjak došao u Crvenu zvezdu i iskreno tada u tim godinama, 16, 17, pa čak i 18 godina, nisam ja sad bio neko ko je dominirao i ko je privlačio pažnju, ne znam, partijama kao što sad, na primjer, mali Nikola Topić privlači ili kao što je Dončić privlačio dok je igrao za Real Madrid u tim godinama. Nisam dominirao, ali sam uvek imao tako neke, imao sam neku drugačiju igru od ostalih, baš zbog tih fizičkih predispozicija i to je ljudima jednostavno zapalo za oko. Kao što si rekao, dugo godina nije bilo takvih igrača na našem košarkaškom nebu. Znam da mi Muta stalno govori kako je on u svoje vreme tako igrao i tako dominirao na te fizičke predispozicije. Ja mu nisam verovao dok mi nije pokazao stvarno jedan klip dal na YouTube ili ne znam ja gde. I stvarno je bio onako, stvarno smo bili sličan tip igrača tako iz mlađih dana. Ali kada sam prvi put to počeo da koristim... Kad si ti u stvari to povezao koje je kao ja sam atletski dominantniji od konkurencije? Da, pa... Ili ti to neki trener skrenuo pažnje možda? Ta tranzicija iz juniorskog u seniorski staž mi je pokazala da jednostavno mogu da se nosim i sa odraslim, sa odraslim ljudima, sa igračima koji su na profesionalnom nivou već duže vreme. Tada sam igrao za mladi tim Crvene zvezde, to je, mislim, bila druga srpska ili prva srpska liga, nisam siguran. Igrao sam dosta dobro i uporedo sam se skidao za prvi tim, imao neke minute u prvom timu. Tako da tada na tim treninzima sa tim igračima koji su, da kažemo, tad bili Eurocup, Euroligaški nivo, video sam da ja to mogu i počeo sam da koristim to mnogo, mnogo više, naravno. Sa godinama se i stil i fizičke predispozicije menjaju, tako da
adaptirao sam se na sve to i sada je to neki malo mirni stil, što bi se reklo. Pitao sam i Sašu Pavlovića, pošto je on na drugi način atletski bio dominantniji i na drugoj poziciji, tako kažem, dok igra u Evropi pre odlaska u NBA, pa sam ga pitao baš kako njegova tranzicija tih fizikalija u odnosu na NBA igrače izgledala, pa bi to isto i tebe pitao. Kako to izgledalo kad si otišao u Golden State? Jesi morao da se prilagođavaš ili kak, ili da li si shvatio da možda to nije na tom nivou? Ne, nisam bio ni blizu, bukvalno, ni blizu. Ono, sve što sam ovde koristio kao svoju prednost, tamo to nije nikakva prednost, tamo su svi jednostavno na tom i većem nivou. I jednostavno mi je bilo potrebno, bili su mi potrebni drugi elementi u mojoj igri da bih ja bio tamo uspešan. I to je, ja mislim, jedan od razloga zbog kog nisam uspeo u NBA-u. Tako da, eto, ako bih morao da kažem, jedna stvar koju bih promenio u tom mom nekom košarkaškom putu je sigurno da bih ostao u Evropi još par godina, da razvijem eto, te neke druge elemente sa nekim dobrim trenerom, da možda i osvojim neki trofej, da to utiče na moje samopouzdanje i na moje ime prilikom odlaska tamo. Ali dobro, jednostavno to je bio moj put, ja sam ponosan i ostaje mala žal, jer bih voleo da eto sad, u ovim godinama i s ovim znanjem i s ovim kvalitetom, da se isprobam tamo, jednostavno da vidim gde bih bio sada u odnosu na te NBA igrače i u odnosu na taj NBA nivo. A kažeš to nekako kao da ne postoji šansa za to? Pa uvek postoji šansa. Ja mislim da postoji, realno. Uvek postoji šansa. Ja sad punim 32 godine sledeći mesec. I bila je šansa pre nego što sam potpisao za Armani, ali nisam smatrao da je ta sredina bila pogodna za mene. Tako da ne odustajem, ali sam takođe isto i realan i fokusiran sam trenutno na Evropu i da što više izvučem iz ovih još par godina koliko mi je ostalo. Nisi imao tu sreću, eto praktično maltene godinu dana po tvom odlasku je Golden State krenuo u celu onu priču. Iz prve ruke trenirao se s tim momcima, kako to sve izgleda uživo, Curry, Thompson, Draymond Green i ostali, i da li si ti tada mogu da naslutiš da će to postati neka nova NBA dinastija? Pa, iako je došlo do promene trenera, praktično negde u tom nekom periodu kad si ti odlazio, tako mi da, opeš? Pa Steve Kerr je došao moju drugu godinu, znači imao sam Mark Jacksona prvu godinu sezonu, i drugu sezonu je bio Steve Kerr. I ja sam već video u toj prvoj sezoni da su oni jako, jako blizu da naprave taj iskorak. I to je verovatno, to je očigledno i menadžment uvideo i napravio tu promenu trenera koja je bila, ja mislim, ključ, jer je Steve Kerr jednostavno bio taj nedostajeći kako se zove faktor koji je njima napravio taj iskorak. Tako da, eto, imao sam privilegiju da radim sa tim momcima, da jednostavno budem svaki dan sa njima i video sam koji je to u stvari nivo profesionalizma i koji je to u stvari nivo igračkog kvaliteta, tako da ono, jako mi je drago i mnogo sam toga naučio sigurno. Šta nosiš kao neko najveće iskustvo koje si tamo pokupio, koje je utjecalo na tebe da promeniš neki pogled na igru, na košarku, na karijeru, na sve ostalo? Pa s obzirom da tamo nema puno vremena za trening i kada krene sezona jako malo ima prilike da se igra 5-5, taj individualni rad je sigurno nešto što izdvaja dobre od odličnih igrača i to sam video i kod Curry-a i kod Clay-a, kod Draymond-a, kod Harrison Barnes-a isto, on je bio te dve godine tamo sa mnom, tako da sada kada i naša sezona prenatrpana sa utakmicama, shvatam koliko je bitno jednostavno naći vreme da individualno odradiš svoje stvari, makar to bilo i 15-20 minuta, ali čisto da eto imaš neku svoju rutinu, da šutneš određen broj lopti i da eto na taj način održavaš formu, jer kao što sam znaš i u našim sezonama sada nema puno vremena za trening. Nema vremena, da. Promenilo se u Evropi, da. Da li te neke stvari, eto, pomenuo si Draymonda koji je poznat po tom nekom leadershipu i ostalo, da li misliš da te stvari mogu da se nauče uz nekoga? Da li možeš da napreduje bar u tom segmentu? Da to, na primjer, utiče na tebe, da ti u tvojoj karijeri to preneseš nešto što si čuo, video od njega ili video kako on to radi? Da. Ili misliš da je za to potrebno da se rodiš takav? Pa mislim da je potrebno da se rodiš takav. Jednostavno, nismo svi isti, nismo svi tako bučni. On je bukvalno najbučniji na treningu i
uvek se dere i na najstarije i na najmlađe. Ja odmah ti kažem da njega mnogo gotivim, bez obzira ja šta sve mislim. Ja ga obožavam stvarno, jer znam kakav je momak i znam koliko on donosi toj ekipi, a i bilo koje ekipi, sigurno sam u NBA-u. Ovaj, i ja kad sam ono došao tamo, on je bio njegov, to je bila njegova druga godina, znači bio je sophomore, ja sam bio rookie. Se već tada nametnuli? On je se, dobre, on se dere na David Lee-a, na Boguta, na sve ove veterane koji su već 10 godina u NBA, on se dere na njih kao da su klinci neki. I oni su to sve prihvatali sa bez ikakvog pogovora, bez ikakvih svađa, bez jednostavno ono što im on kaže, znaju da je u pravu, sad taj njegov način kako on to kaže je jednostavno njegov način i mislim da se sa tim rađaš, da jednostavno niko da ne može baš svako tako da se nametne i da ima taj autoritet. Meni su njegove analize utakmica u podcastima frapantne. I ono na televiziji kad se pojavljivo prošle godine, frapantne su mi analize, detalji koje on iznosi. Ne znam da li si vidio sad posle ovih utakmica Lakersa i Denvera da znaš šta je Spanulis action. Da. I da je pričao o Spanulisu. Ja se frapirao zaista kad sam čuo to. Jeste, mnogo je pametan i zaista visok košarkaški IQ. Pa sad je pričao o toj nekoj odbrani koju bi Lakersi možda trebali da probaju protiv Denvera, gde on objašnjava kako bi AD-a ostavili dole ispod koša, pa da oni preuzmu sa onim Vanderbiltom ili ne znam kime. Jeste, da. Šta pričao je čovjek. Da na dunker spotu stoji Gordon, da ga tu treba pustiti i tako to. Da, ali zamišljam sebe stvarno da sad izgubim od Partizana i da odmah po sutomicu odem na podcast. Pa ja mislim da bi me zapalili ovdje. Pa da, to nije realno. Da. Nije realno na ovim prostorima, to zaista. Nije poželjno uopšte. Iako moje mišljenje je negde da bi to bilo sjajno. Da. Da. Ali, nažalost, de, pa to bi možda nije ostvario. Naišao na osude odmah. Jeste. Dobro, ali možeš da uporediš, mislim, sad si to rekao, mislim, svi to znamo već, razlika između evropske i NBA košarke, mnogo veći pritisak ovde, svaki rezultat je veoma bitan, u kojoj god ligi da igraš, jedan poraz je katastrofa, u NBA je to potpuno drugačije. Pa, eto, malo i na taj deo da se osvrneš, kada je NBA u pitanju. Kakva ta životna dinamika tamo, tebi, kad kažem dinamika, mislim na celokupnu životnu dinamiku, da li imaš vremena tokom dana da odeš na ručak, da ovo, da ono, znači, u odnosu na ovaj top nivo na kom ti igraš već dugo u Evropi? Da, pa mislim da je, koliko se sjećam, bilo je vremena za sve, stvarno, mislim da je to najbolje organizovana liga na svetu, ne samo u košarci, nego u bilo kom sportu. Ti ta putovanja ni ne osjetiš uopšte, tako da jedino to kada se ode na tu turneju po istočnoj obali, pa nisi kod kuće jedno 10-12 dana, ali tada imaš zaista, zaista puno vremena. Mislim da Evropa ide u tom smeru, ali da i dalje ima još dosta stvari koje bi trebalo da se poprave. Pre svega mislim na te letove koji bi mogli dosta, dosta bolje da se organizuju i da olakšaju igračima i što se tiče i organizacije dana i oporavka i jednostavno treninga. Mislim da bi to dosta, dosta pomoglo, ali... E se slažeš možda da je to, kad se, ne znam, priča na primjer o budžetima klubova u Evropi, da je možda to stvar koja zapravo pravi najveću razliku, ok, pored činjenica neki klub može da dovede 15 podjednako kvalitetnih igrača, ali ta neka stvar, znači organizacija putovanja, oporavak igrača, da je zapravo to što kod budžeta pravi najveću razliku, da, kod većeg budžeta. Sigurno. Sigurno da Real Madrid, Barcelona i Monako ima tu vrstu prednosti, jer znam iz prve ruke da oni imaju charter letove za bukvalno svaku utakmicu i da se oni posle svake utakmice odmah vraćaju odmah kući i onda ti imaš sutran ili ceo dan slobodan ili ceo dan za pripremu sledeće utakmice. Tako da sigurno da to dosta, dosta utiče na rezultat. To u NBA-u funkcioniše, koliko sam bar vidio neke snimke, one iz 90-ih, bar ono New York Knicks i ono kad su Jeffu Van Gundyu zakačili krov kola dok je bio parkiran na aerodromu. To sa piste se polećiš, ono ne prolaziš kroz gradu, malo te ne uopšte, ali tako to... Da, bukvalno ono, imaju ona vrata, onaj detektor metalni ispred aviona, tu daš pasoš ako letiš... A kola ostavljaš na pisti, jel? Kola na pisti ili bukvalno 50 metara odatle. I oni ti unose i stvari i sve. Ne, man, bukvalno samo razmišljaš o košarci, o igri, o oporavku i to je to. Voda je moć,
Voda je život. Uživajte u lepoti vode uz Sika hidroizolaciju. Kao profesionalni majstor uvek želim posao da uradim na najbolji način. Zato za sigurnu zaštitu doma od podroma do krova uvek biram Sika rešenje za hidroizolaciju. Sika. Gradimo poverenje. Rekao si da ti da u Evropi ide ka tome i zaista ja sam primetio da to nekako iz godine u godine, godinu u godinu sve više i više je slučaj. Gde vidiš da se pored toga još evropska košarka promenila u nekom pozitivnom smislu? Ja recimo gledam iz ugla mog posla 2000 na primjer 12. 13. kao da je bilo 78. kad pogledam šta sam sve morao da pričam u prenosu i koliko sad stvari neke promenile da nema potrebe neke stvari više da pričaš. Da, pa jednostavno mislim da je sve nekako mnogo pristupačnije i meni se iskreno sviđa veliki broj utakmica. Ja volim da igram utakmice. Jedino eto taj problem između FIBA i Eurolige, kad bi se još rešio, bilo bi to, da kažemo, veliko rešenje za dosta problema koje mi kao igrači imamo u toku sezone. Ali šta znam? Mislim da i iz priče sa ostalim igračima, iz priče sa Omelpom, to je ova naše udruženje igrača, shvatamo da je NBA model kojim se Euroliga vodi i koji će u jednom trenutku biti dosta sličan NBA ligi. Tako da sve ide ka tome. Ja se samo nadam da eto, će sve ekipe u nekim idealnim uslovima imati iste mogućnosti. Ne znam sad koliko je to realno, ali vidjet ćemo narednih par godina, ako budem i dalje igrao. Definitivno ide ka tome. Što se tiče nekog tvog stila igre, shodno tom atleticizmu koji posjeduješ, jel postoji neki igrači koji tebi ne odgovaraju? Ili neka vrsta igrača koji ti ne odgovaraju ili proti kakvih ne voliš da igraš? Branko Lazić, Stefan Lazarević. Znači, na treningu ti je najgore? Katastrofa. Znači, sad je Stefan povređen, ali je Branko tu, tako da najgore mi je bilo kad me čuva jedan, pa se izmeni i uđe drugi. Ja tamo malo pomislim, aha, sad ću malo da treniram, malo da imam malo prostora da ja nešto svoje iskreiram, uđe Stefan Lazarević. Tako da njih dvojica su mi... A šta je zapravo problem? Dok primiš loptu ili kad je primiš? I jedno i drugo. I dok je primiš, to... Mislim, oni su zaista vrhunski defanzivci, ali imaju razne trikove kojima pokušavaju da te onemoguće da ti istrčiš iz te blokade, da dobiješ ubrzanje i tako dalje. A onda kad je primiš, onda ti uđu bukvalno u džigericu i dok ti kreneš u taj prvi dribling ili vidiš gde ćeš da kreneš, prođe voz. Ono, bukvalno još 5 sekundi do kraja napada, tako da zaista mi je velika borba sa njima na treningu, ali sam svestan i ne ljutim se uopšte, nikakve ljutnje nema i kada je neki grublji faul i kada su malo grublji na treningu, jer znam da će to meni da pomogne i onda meni na utakmicama bude mnogo lakše. A defanzivno gledano, kakav profil igrača ne voliš da čuvaš? Pa ne volim ove... Vremeno kad sam pričao s Krunom Simonom, on je rekao, na prvu rekao Clyburne. Kaže, ubija me, nervira me, kako zaleće na ofanzivni skok, šta god da imam i pokupi loptu preko glave. Da. Ubiju pojem. Meni to nije problem, ko se zaleće na ofanzivni skok, jer uglavnom ti igrači, osim Clyburna i igrača kao što je Clyburne, uglavnom oni ne igraju puno sa loptom i onda mi je dosta... Odgovara mi da čuvam te trojke, čak i ako su viši od mene, malo se bijem sa njima na low postu. Oni moraju da paze s ofanzivom i ti ne pobegneš u kontru, pa zato. Jest, tako je. I onda isto jedan zadatak imam, to je box out, da mi slučajno ne uzme ofanzivni skok i to je to. A ne volim da čuvam ove brzance tipa Larkina, Mike Jamesa, Luku, Kampaca, pogotovo Luku. Luka je nekako... Kao da lebdi, bukvalno, non stop je na prstima i non stop je u tim nekim promjenama. Bukvalno kada gledam, ono, zabole me kolena kada vidim šta radi na treningu. Tako da ti brzanci mi nikako ne odgovore. Ti si tokom karijere onako dosta malera i pehova imao kada su povrede u pitanju. Konstantno nekako te, kad si u naletu isečete u nekom punom naletu. Kako hendluješ te situacije? Pričao sam sa Aleksom Avramovićem, koji isto bio gost, i pitao sam ga, je tad još nosio gips od one prve povrede ruke, i pitao sam ga nešto vezano, kao presekla te ta povreda u trenutku kad si bio u punom naletu. On je dao zanimljiv odgovor, kao u smislu,
kao nema veze, bolje da mi ta povreda došla u ovom trenutku, ovaj, kad sam već naučio kao neke rutine i to sve, nego da mi zdesilo kad sam bio mlađi. Kako ti, iznenadio me takav odgovor, kako si ti nosiš sa tim situacijama koje su, siguran sam, frustrirajuće, ovaj, i nije uopšte lako, ono, i vratiti se na pravi put nakon toga? Da, pa sa godinama, ovaj, mislim da i sa stečenim iskustvom ti pada sve lakše. Realno gledano, ja sam u Milanu imao najviše problema sa povredama. Te moje 2 godine u Milanu sam imao najviše problema sa povredama. Doveden sam tu kao jedan od 2 najbitnija igrača i onda se na svaku tu moju povredu gledalo sa dodatnom pažnjom i sa dodatnim, kako se zove, pritiskom. I kad god se desila neka povreda, to su bili naslovi i šok, neverica, opet povreda. I onda je to malo poprimilo maha u našim medijima i naravno i u evropskim medijima. Tako da mislim da se malo i preterivalo sa tim. Najgora moguća stvar, takozvana etiketa. Jeste, i mislim da se malo preterivalo sa tim, pogotovo moje 2 godine u Panathinaikosu i sad u, kako se zove, u Crvenoj zvezdi. Ja sam, evo ja mogu sad da ti kažem, u Panathinaikosu moje 1. godine imao 1 povredu i 2. godine 1 povredu. I to je bila oba puta povreda lista. I to mi se desilo i u reprezentaciji i jednostavno kada imaš tu etiketu što ti kažeš, sve se gleda drugim očima i više se obraća pažnja na to nego na utakmice koje igram i koliko ih igram i na koji način ih igram. Tako da te 2 godine u Milanu su me na neki način obeležile, ali naučio sam, mislim tad me to pogađalo stvarno i kada se objavi da ću biti van terena, ne znam, 2-3 mjeseca, a uopšte nije taj slučaj, tad me to stvarno pogađalo, ali eto, naučio sam da se nosim sa time. Nema očajavanja kad se desi povreda, jednostavno si već sljedeći dan u fokusu da šta bi to mogao da preduzmeš da ubrzaš taj oporavak. I svjestan si da ima mnogo utakmica, da se za nedjelju dana sve promeni na gore, ali isto tako za nedjelju dana može se promeni sve na bolje, tako da ovaj, u tom nekom fazonu sam kada se desi tako nešto. Hvala Bogu, ove sezone sam imao jednu tu povredicu koja me odvojila terena 10 dana i to je to. Ispade na kraju ta Armani, a po onome što sam čuo, Armani ima stvarno te neke vrhunske uslove i putovanja. I baš je dosta priče oko toga, evo, baš u NBA-u. Ovaj, to je baš i Stan Van Gundy ono, započeo tu neku priču kao eto, kao sve je napredovalo, putovanja, medicina, tamo, vamo, a igrači više imaju problema s povredama. Kod tebe se to ispostavilo u klubu koji ima najbolje uslove da se tako potrefi. To je stvarno istina. Ja sam uvek govorio da je Milano NBA ekipa u Evropi, da ima NBA uslove i stvarno tako mislim. Odličan taj medicinski staff, po 5-6 fizioterapeuta u svakom trenutku, 3 doktora koji su vrhunski doktori u Italiji, ali eto, jednostavno, ja sam stvarno pokušavao da nađem neki razlog i neko opravdanje i vidim da oni i dalje, pogotovo ove sezone, su imali veliki broj povreda. Veliki broj povreda, jesu, da. Ne znam, stvarno, možda. I to je baš uticalo na njihovu sezonu, bez ikakve dileme. Jeste. Koliko imaš vremena da pratiš dešavanja u evropskoj košarci i u NBA-u? Gledaš ili imaš vremena? Pa imam vremena. Iskreno ti kažem, ne volim da gledam košarku, više volim da gledam fudbal. Pogledam naravno naše utakmice kada se završi utakmica, pa analiziram, pa vidim šta bi to moglo bolje da se uradi sljedećoj utakmici. Ali imam vremena, evo pogotovo sad kad igramo na svakih 20 dana, imam vremena da pogledam i NBA i ostale evropske lige, tako da. Baš je Patrick Beverley sad dao tu izjavu da kao u fazonu više od 50% NBA igrača ne voli da gleda košarku i to. Jel to smatraš da je možda kao neko zasićenje ili si ti od uvek tako gledao da više ti, na primjer, paše fudbal da gledaš? Pa mislim da je kod većine košarkaša tako. Naravno ima igrača koji jednostavno ne mogu bez košarke i gledaju 24-7 košarku. I ovaj, naravno jedni i drugi, ono, to je njihovo, kako se zove, njihova odluka, njihovo pravo, ali isto tako mislim da ti sad pitaš, ne znam, 90% fudbalera više voli da gleda košarku. Ne da pitam, nego znam provereno da
Da, tako da obožavaju, da gledaju, vole da igraju, da igraju na, na Sony, u, isključivo igraju NBA. Jeste. Nisam zasićen, nije zasićenje, ali jednostavno, eto, da li volim na taj način da se malo isključim, da odmorim mozak, jer, kao što smo malo pre rekli, ima dosta utakmica, raspored je paklen, i onda, kada god postoji mogućnost da se malo odmori mozak, da se skrenu misli, mislim da je to jako dobro za nas. Za razliku od Raymonda koji gleda snimke on utakmice. On pa da. Ono što je slao Kariju posle utakmice, ono sa Sacramentom. Da. To isto mi je bilo frapantno. Nedo, hvala ti na izdvojenom vremenu. Želim ti mnogo zdravlja i sreće u nastavku karijere i u privatnom i porodičnom životu, tako da nadam se da ćemo imati prilike još da proširimo ovaj razgovor. Naravno, da će Bog. I u nekoj budućnosti. Da će Bog. Hvala ti, sve najbolje. Hvala tebi. Eto, poštovani gledalci, bilo je to još jedno izdanje naše emisije Teme do arene. Nadam se da ste uživali i da ste čuli dosta interesantnih stvari od našeg gosta Nemanje Nedovića. Pratite nas i dalje. Veliki pozdrav, prijatno. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.